Amiga, još jednom. Aj još jednom, tri puta. Jače namigni, lej, desni oko. Ajde. Namigni. Ajde. Još jednom. Namigni. Tako. Još jednom. Ajde sad, namigni mi lejim oko. Ajde. Nemoj tako kurvenski jače. Brči, ajde. Kako si mi prošli po tri put namigao? Ajde. Ajde, gledaj. Nemoj te zbunjuje kamera, jebeš kameru, ajde. Ne soba, jedni. Sad soba namiguješ. Zajebao mene, Tanja, on neće da namiguje kad je kamera uključena. Dobro, reci mi sad kad ne veruješ svetu, bravo, Brko, tako treba.